Jutuberi, evo danas malo, znači pričamo kako da napravite ovako jedan tag za džabe. Znači, verovatno svi kući imate po dve cigle, znači dve cigle i verovatno imate ovako nešto metalno, znači to su oni kao što imate da kačite nešto, da kad nešto lepite pa da zakačite nešto, znate. Ja sam to uzeo, rasklopio sam i ova dva. Znači, potrebne su vam ta četiri. I jedna daska. Što je, znači, uopšte nije, znači, to verovatno svi imaju u kući. Znači, ja imam daske koliko hoćete. Ja sam mislio prvo da stavim ovu. Ali pogledajte koliko je to kratko. To ništa ne valja. Znači, pa sam se odlučio našem ovu neku. Znači, tag radi odlično. Ne mogu baš nogom da ga podignem. Ali, znači, odlično radi. I prvenstveno je dobar ovaj tag zato što je za džabe. Znači, bravo. Prvenstveno je dobar ovaj tag zato što je za džabe. A drugo, zato što... znači, drugo zato što je mnogo težak, mislim nije težak, vi sad tu možete nakačiti jedno 5-6 cigle, ali ja sam uzeo ovo, znači, i ja uzmem uglavnom, stavim tu nešto, i legnem, i dižem, znači, kao bench. Znači, što je super, znači, bench za džabe, ne treba vam teretana, ne treba vam ništa. Znači, ovo je klip kako napraviti kućnu teretanu. Znači, eto, nadam se da sam vam pomogao kako da napravite tag. Znači, od samo tri dela. Znači, ovo vam treba 4 cigle, 2, 1, ova daska i to je to. Znači, to je to za ovaj klip i vidimo se u nekom od narednih klipova. Do viđenja!